Leto se bliži, a samim tim i večito pitanje gde otići na odmor. Psiholozi tvrde da je 3 nedelje odmora neophodno za pravi odmor i punjenje baterije za naredni poslovni period koji nam predstoji. Grčka je definitivno ove godine izuzetno tražena. U pitanju su Krf, Kefalonija, Skiatos, Krit, Rodos. Poznate ličnosti sa naše javne scene vole da odmor provedu daleko od očiju javnosti i novinara, pa biraju destinacije na kojima će im biti prijatno. Tako da svi koji su posetili Skiatos nisu nikada bili nezadovoljni. Uvek su se vraćali sa prelepim utiscima i uspomenama prosto za prepričavanje i preporuku ostalim svojim prijateljima. Tako da ne sumnjam da je to jedna destinacija na kojoj se sklanjaju, da kažem tako, Vipovci. Mnogi smatraju da more nije idealno mesto za njihov odmor, pa se odlučuju za neka druga mesta koje će zauvek ostati urezana u njihovo sećanje. U ponudi agencije Viva, evropski metropoles radi tokom cele godine, počev od Rima, Beča, Venecije, vikenda u Bolonji. Da li se odlučite za odmor ili neku drugu destinaciju, bitno je da u kofer spakujete pozitivne misli. Pre svega asocijacija za neki idealan i savršen odmor je za većinu lepo more, tirkizno more, pesak, sunce, plaža generalno. Na prvom mestu dobro raspoloženje, ali i dobra organizacija.